Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam italijansku supu sa pečurkama. Za ovu supicu prvo nam je potreban prazolog. Prazolog obavezno isečete na pola i morate da ga operete iz prostog razloga što on ovde zna da se uhvati mnogo zemlje. Znači, vodite računa kada kupujete prazolog kako ga sečete i kako ga perete. Ovaj je već lepo opran, znači sad ću da isečem i da stavim na luk da se malo prodjenstva. Jedan strug praziluka za ovu čorbicu će biti sasvim dovoljan. Ovo je vrlo jednostavna čorbica, ali jako ukusna. Znači, bitno je samo da prazolog lepo iznistamo. Stavila sam sve da mi se dinsta, ali na jako laganu vatru. Jer ne želim da mi prazolog zagori, dobit će onda gorkast ukus i neće biti čorbica uopšte ukusna. Znači, na laganu vatru dinstamo prazolog i dok se on polako krčka, isečit ću pečurke. Pečurke sečem na listiće. Pečurke ću dodati na samom kraju, ali ću ih pripremiti, jer imam vremena dok mi se ovaj prazolog lagano krčka. Sad ću da isiskam šargarepu. Šargarepu takođe sečem na kriške. Nju ću da stavim prvu, zato što je najtvrđa, pa ću posle da dodam tikvice i pečurke. Sad ću malo temperaturu da pojačam. I sipat ću malkice pilećeg bujona koji sam već pripremila. Znači, stavit ću samo malo na dno, da mi se ne bi uhvatio ovaj prazolog za dno šerpe. Znači, samo minimalno, bolje je da se dinsta, pa posle da dodate bujon malo po malo. Znači, sipamo šargarepu. Otprilike dve šargarepe manje sam uzela. I sad ću da iseckam tikvicu. Šargarepica je već fino smekšala i sad ćemo da dodajemo pečurke i tikvice. Treba vam otprilike na ovu količinu 300 g pečuraka i jedna tikvica i dve šargarepe. To vam je otprilike neka mera, recimo, za četvoročlanu porodicu.
Znači, stavimo tikvice i pečurke. Sad ćemo malo da začinimo ovu čorbicu. Znači, dodat ćemo malo soli. Stavit ćemo obavezno malo bibera. I stavit ćemo jednu kašiku senfa. Sad ćemo da nalijemo ostatak bujona. Znači, sve ukupno nam treba otprilike oko litar bujona. Znači, nalijemo ostatak bujona i sve lepo promešamo. Sipat ćemo još 150 ml neutralne pavlake. Lepo promešamo da se sve lepo sjedini i ostavimo, recimo, između 10 i 15 minuta da se svi ukusi sjedine, da omekša povrće i čorbica će biti spremna za jelo. Čorbica nam je gotova. Sad ću da je sipam. Jedinu stvar što ću da uradim, to je da ću isjeckam malo peršunovog lista da bi bila ova čorbica kompletna. Evo, samo još malo peršuna. Pun zdravlja. Pa probajte.